Oficiri, podoficiri, vojnici, zdravo! Zdravo! Živela Vojska Srbije, živela Srbija! Obuka nam traje veoma dobro i zanimljivo je. Za sada smo realizovali gađanje i vežbe za minarsko-eksplozivne sredstava. Što se tiče starešina i kolega, starešine su jako profesionalne i imaju veoma puno razumevanja za nas u ovim godinama, a kolege su veoma dobre, stekli smo dosta prijatelja s kojima ću ostati i dalje u kontaktu. Najpre smo pre 10 meseci vršili obuku u osnovnim centrima u Leskovcu, Valjevu i Somboru. Ja lično sam odslužio sam taj prvi deo pešadijski u Leskovcu. Ovde smo da bismo se obučili za opsluživanje na haubici 122 mm DRJ, D30J. Inače, obučavamo se za specijalnosti iz oblasti artiljerije. Veoma sam zadovoljan kako se izvodi obuka. Instruktori su veoma pravedni, strogi, a pravedni. Sjajno nas motivišu, veoma su profesionalni. Ovdje sam trenutno angažovan na izvođenju obuke sa licima rezervnog sastava, koji se obučavaju za ulogu poslužilaca na haubici 122 mm D30J. Oni su prošle godine imali 15 dana obuke u osnovnim centrima gde su obučeni za osnovnu pešadijsku obuku, a ovde se sada obučavaju isto u trajanju od 15 dana za specijalističku obuku upravo na ovoj haubici ovde. Dakle, to su lica rezervnog sastava starosti od 30 do 60 godina, to su sve ljudi porodični koji imaju svoje poslove tamo, kući imaju svoje porodice, oni su to sve ostavili kući i maksimalno ozbiljno su pristupili svemu ovome, ponašaju se apsolutno odgovorno, rade sve veoma brzo, uče, iako imamo malo vremena, a zaista je puno stvari koje treba da nauče za tih 15 dana, međutim, to su izuzetno već ozbiljni, zreli ljudi i oni su to jako dobro već savladali. Za dve godine od kako je uvedena mogućnost da lica starije od 30 godina koja nisu služila vojni rok sa oružjem prođu odgovarajuću osnovnu obuku sa naoružanjem, kroz naš sistem za obučavanje, kroz centre za obuku, prošlo je preko 1300 kandidata. Posebno je zanimljivo što je izuzetno visok odziv onih koji se pozivaju, tako da imamo odziv u rasponu od 96% do nekih 88%, što nam govori da su ljudi žele da služe svoje vojsci, da žele da služe svoje zemlji, da su to ozbiljni i odgovorni ljudi koji se odazivaju na poziv svoje domovine. Za kratko vreme savladavaju osnovna znanja i mogu već da doprinesu sistemu odbrane i postaju deo Vojske Srbije. Vojska Srbije je ponosna na svakog od njih, mi smo zahvalni na vreme koje nam posvete, mi smo zahvalni na njihovo interesovanje, na njihovu disciplinu, na njihovu požrtvovanost, zahvalni smo njihovim porodicama što ih podržavaju u tome i evo, sa 1300 ljudi koji su prošli odgovarajuću obuku, Vojska Srbije je jača.